Postao sam totalna promjena, novija, nema više onog starog. Rođen sam osjetljiv, pa šta ja tu mogu? Mnogi su koristili, pa sam dobio novu. Ne može tako, ne može više. Iz mog života gumicom vas briše. U ovom slučaju vi ste na gubitku. Jebeš, laži zastupam iskrenu spiku. Fure samo dobre i kvalitetne osobine. Nema više iz očiju kišne doline. Pronađi bitne stvari i njih zastupi. Ako vidiš sranje, stani i istupi. Život je jedan i neka bude bitna. Kada frka nastupa, svako je sitan. Slušajte ovo, moji drugari, jer ja i vi nikad više. Jasno? Idemo. Budi to što jesi, ne menjaj se zbog drugih. Taj postupak te tera samo da poludiš. Pa sam izgubio najbolju drugaricu. Slušaj glas, vidi ovu, brate matricu. Sa vama sam završio, ostali smo drugari. A sa vama neću više probleme da varim. Postao sam novi, neki kažu postao bolji. Sve je sada gotovo, sa puta mi se sklonite. Boss je sada u flow familiji. On drum i skrim su mi ortaci najmili. Zajedno smo pili, pušili, igrali. Nekad se posvađali, ali braća zauvek ostali. Ti moja sestro, to jest kao sestro, slušaj sada ovo, jer ja i ti nikad više. Nemoj misliti da sam teo da te napušim. Uvek te hvalio, to nisam teo da prekršim. Ali tvoj postupak gađa u srce direktno. Sve što si htela dobila si igru spretno. Posle toga ja nisam bio ljud. Mnogo puta zbog tebe ispao sam glup. Novom ja za tebe nema mesta. Da sam te zaboravio, pojava je česta. A sad za sve hejtere, slušajte ovo, niko više ne ćutim. 1, 2, pa. Nikoga ne mrzim nikada i neću. Sve mrte pali po jednu sveću. A oni što me pljuju, evo srednji krak. 25, 45, brate drugi sprat. Ti nije nešto jasno, slobodno me posjeti.